Uspostavljanje partnerskog odnosa privrede i lokalnih uprava, stvaranje povoljne poslovne atmosfere za nove investicije bile su samo neke od tema o kojima se razgovaralo na forumu pod nazivom Lokalne samouprave po meri privrede, održanom u Palati Srbije u organizaciji Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Među učesnicima našla se i opština Obrenovac. Nakon razgovora sa predstavnicima gradova i opština, prisutnima se obratila i ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić. Ja sam bila, nekako čini mi se, deo naleda u nekom kapacitetu, ne znam, kroz godine, kroz decenije je to bilo u različitim kapacitetima. Kada je USAID počeo da razvija koncept kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, mislim da je svakako taj koncept se u nekim lokalnim samoupravama primio bolje nego što se primio u nekim drugim lokalnim samoupravama, ali je sve skupa, mislim, uspeh da se on u Srbiji prihvatio kao standard. Mislim da su kancelarije za lokalni ekonomski razvoj od užasno velike važnosti. Da postojanje kancelarije za lokalni ekonomski razvoj u stvari kaže svakom predsedniku opštine, svakom gradonačelniku da je lokalni ekonomski razvoj takođe deo, ako ne možda i najznačajniji deo, njegovog ili njenog portfolija. Da je lokalni ekonomski razvoj u stvari tamo gde ekonomski razvoj u Srbiji treba da počiva. Ne možemo imati ekonomski razvoj Srbije ako on ne dolazi sa lokala. Lokalne samouprave su generatori ekonomskog razvoja. Dobar primer takve prakse i opština Obrenovac istakao je nakon foruma predsednik opštine Miroslav Čučković. Zadovoljstvo je bilo danas učestvovati na ovom panelu, s obzirom da mi već nekoliko godina imamo kancelariju za lokalni ekonomski razvoj i da je direktan proizvod te kancelarije naša investicija MEIT-a. Mi se kod te investicije nismo zaustavili i radili smo i dalje na tome i imamo direktne 4 fabrike na našoj teritoriji. Kada to kažem, mislim na 2 fabrike MEIT-a i mislim na 2 fabrike koje ćemo videti tokom ove godine. Mislim na njihove vlasnike koji su kupili zemljište i predali zahtev za građevinsku dozvolu. To su fabrike u kojima će biti više stotina radnih mesta iz metalskog i prehrambenog kompleksa i to je mesto gde ćemo se potruditi da pružimo priliku da svi Obrenovčani dobiju svoj posao. Otvaranje novih radnih mesta očekuje se i u domenu usluga, istakao je Čučković. Želim ekskluzivno da obavestim građane Obrenovca da su strani investitori kupili plac na ulasku u Obrenovac od nekoliko hektara i da će imati tržni centar kao i svi veliki gradovi u Evropi, sa robnim markama koje mogu biti na raspolaganju građanima Obrenovca, a koji su svetski brendovi koji se mogu danas kupiti u Delti i na Ušću. Mislim da je to važno za naš grad i mislim da samim tim izgradnjom autoputa i investicijom kao što je MEIT-a, mi smo pokrenuli lavinu koja je sad zaista nezaustavljiva i koja će učiniti Obrenovac jednim od najlepših i najrazvijenijih krajeva Srbije. Nakon konferencije ministarka je dodelila sertifikate lokalnim samoupravama, između ostalog za rezultate u izgradnji odnosa sa poslovnom zajednicom, kao i za podršku novim ulaganjima.